Servus, pozdravljamo. Evo odmor ratnika. Sa sedam pravaca nam dolaze. Sa sedam pravaca imamo. Seven day. Pokrete sa sedam pravaca. Može, može, kako da ne. Jako je teško, ali izdržavamo. Izuzetno teški momenti. Kažeš mi, Nosika, šta ćeš ovaj? Nema tu. Tu je pripovedno. Jao, Perici, svi viču, jao. Iz Beograda mu javljaju meni i moji prijatelji. Gledali smo na YouTube-u. Ovo, Andrija, iz Beograda nam se javljaju tipovi. Naši prijatelji. Da, jasno mi je. Naši prijatelji, kaže Andrija, u stvari Perici i Andrija, gledali smo vas. Dobro je, rekao. Dobro, pa se dobro je. Mi ne menjamo pravac 55 godina. Tako je. Šetnja je kreativna forma amnezije. Molim lepo, uzbuđenje i radost. Tako je. Sve ujedno spakovano. Eto, tako je pripovitka. Sad ste trenutno na pauzi šetnje. Pauza. Malo moramo se, stari smo. Moramo se. Prije smo šetali 3 sata. Ne može, slušaj, bez jedne 70, znaš šta, prošlo je vrijeme, 55 godina smo u gradu, 12 godina smo bili kod Dubravke. Ove sam kazao sam, nekom sam rekao, šta ti prije, čovjek nas 1000 puta slika. Pa kako, ne, pa rekao, tumba, nije, 1000 puta, ima 1000 slika. Ma. Pa žarali ste, naravno, i uvijek je to bio novi komplet, novo rešenje, modni detalj, naravno. Jeste, ja si me sliko i onamo kod Marice Šabić, i kaže, Perica, jel te Nino sliko tu? Preko nije, kad Perica nabavio, kaže, sliko te sa Marijom, ovom, sa onom Šargicam je uvatio za ruku, tamo, o, dobra je sliko, u kapri kombinaciji sam bio, sve belo, lepa devojka, voku. Pa i u flešu smo puno puta, koliko si nas puta, koliko si nas puta samo uhvatio, pa ne može, pa džabe ti. Ne može, istorija je to. Pa normalno stvar, pa ovo niko ne radi. Slušaj, 12 godina bili kad smo se izbacili kod Dubravke i tu smo gledali devojke. Karčika 68. izišao, 69. ve iz Nemačke garderoba. Na Perica, ja to te radi, šetnja. Mađarice 70. godina, vijamo ovo, jedan ono, krug otišli već. Već su Mađarice vile, pa šta ćeš, mislim, ja i meni uličari smo. Ovo treba znati. Ne, to je, znaš šta, to je šarm, opšta kultura, bonton, sve je to uklopljeno. To ne može svaki raditi, treba se roditi za ovo. Jeste, molim? Tako je. Pa je, pa kako ne. Ne, možeš ti, sad ćeš ti nešto, sad ćeš ti nekoga zaustaviti. Curama treba znati. Ne. Treba prijatan, pedantan, opšta kultura, bonton da znaš. Sve je to. Priča je šarm. Pa uvek, to je najvažnije. Ne možeš ti. Ja imam malo utisak da se to izmenilo sad ovdje. Imam utisak da se to malo promenilo. U odnosu na vaše vrijeme. Pa promenilo se. Ne. Nema to sada. To se totalno promenilo. Sad? Nema to, ovi mladi ne znaju šta je bonto, ne znaju. Lepe devojke stoje u maksi u redu. Ja propustim, kažem, ne kažem. Pa, deću, ne setam mjesec dana, izvolite vas, ti ste lepe. Ne, ovi mladi, pa ne, ovi, brutalno, ne znaju bonton, ne znaju se ponašati. Nema, to je samo, ide na grubo. To vreme 60. i 70. vreme romantično bi išli u Trst, u Beč, kupovali čizmice, kačik i cipele, sve je to imalo svoje. I to 60. godina... Izlazi smo svi na Korzu. U Sokolskom domu bio ples, na ženskom strandu bio ples. Onda Mat Kolnis se pio u Gatu, onda Kačika je pevao u ovom, u Nebkeru. Ja i Perica svugde bili. Ovaj omladinski festival, Kačka je bio prva kluba Subotice, omladinski festival. Ja 68. kupio svilen sako, roza i žake sterele, pantalone, košulj i cipele crne, ali znaš onak skinuta boja, vidi se srebro. Pa niko svilen sako, u Linkoliju Marija Hilferstrasse sam kupio. I Perici kupio boje keste na cipele. Već 69. Karčika nam šaje kombinacije. Već
tamo 74. Perica dobija Sikons, ovaj Armani jaknu, ja sam remodelo Perica Hilton sa četnim, satovima, Kamel Harka puti sa devinom dlakom, 71. u Subotici, kašmirski šalovi, naočare, sve. Ja sve u to. To ne može je. Nikad više. Molim? Nikad više. Ja kupio mantil Bordo, prvi u Subotici imao, sa premom od Vuka. Za mi od Vuka jebem ti. Je, kombinujem ne sa šalom, sa maramama. Mi na Balatonu 74. pete, italijanske cipele, italijanske svilene pantalone, košuje. Svilene Valentino košuje sa maramama. San Remo. Znaš, Italijani ovako gledaju. Pa kaže, odakle ste vi? Odakle vam? Pa kažem, naš brat je muzičar u Nemačkoj. Zamisli, Valentino košuje svilene. Odela San Remo. Žuvače na marame. Hilton. Jo, Garčika mi 75. pošao. Poslo Hugo Boss. Sako kašmir, u stvari kamelhar, ne, kašmirski sako. I posto mi Valentino delo, svileno, Valentino delo. Pa je, 74. godine. Pa to, nisu znali šta je ovo. I Perica imao lepe stvari. Imao je Daniele Hector, Hilton, imao je Armani Sikons. Poznate, poznate jakne od ovoga, od crne. Cipele, ja sam čizmice imao, Bordo, pa smo 74. bili u Greyhoundu u Minhenu sa tankinjama, Perica bež belo, ja u belu u decembru, čizmice bele, ove, Gatsby pantalone, širok somot, kajš beli, flanelska parketska košula bela, kašmirski beli ovaj pulover, imali smo ogrlice smo imali i kašmirski šal i Armani bela jakna. Možeš se, možeš misliti u belom, bele čizmice, jakna strašna. To sve. Morali ste biti primećeni. Morali ste biti primećeni. Kako ne? Pa devojka nas odmah pustila. U Greyhoundu nas odmah pustila. Odmah. Onda je bilo u trendu ove ogrlice od čega je to bilo od... Ja ne znam, neke keramike. Čega je bilo? Pa smo imali... Narukvice smo imali. Narukvice smo imali. Ja sam keramike. Imao belo-plavu, a Perica je imao boje lešnika. Pošto je tu kombinaciju imao, znaš? Sve lešnike. Perica imao, znaš? A ja sam imao sve belo. Sve oni. Lepu love, lepa košulja. Parketska debela. Jakna strašna Armani bela. Čizme. Kupio u Sauru. Najlepša radnja u Minhenu. Znaš šta? Ovaj... No, iz Carrare ovaj. No, kako se kaže ovaj? Merber iz Carrare. Koralno crveni. Tu Perica i sad ima cipele. Strašne cipele. Ja sam čizmice tamo kupio. A ja sam... Ja i sad imam Bordo, Kengura, imao sam i belog. Tamo smo kupovali. Najlepša radnja u Minhenu. Sauro. Tu smo cipele. Sauro. Ekskluzivna radnja. Kad uđeš, koral, crveni mermer, bog te, za početak glavne ulice Štahus, sa desne strane, Neuhausen, Kaufinger, Strasse, tu smo kupovali. Jebim ti, ja mislim se. Onda sam kupio sive čizmice u Milanu, na Švabingu, Bohemska četvrtka, Monomater u Parizu. Tu sam Perica imao, Daniel Hector, sve, het košuje. O, pa to odelo. Pa Huber tvoje svilene, prokovnik šal. Pa Huber svilene, ja imam Tino Kozma svileni šalova. Sad sam u Budimpešti kupio Biblos. Biblosom beli svilen šal. Uz Lori Sazaro košuju, lila pantalone sive i Fratelli Rosetti salonke lak sive. Sedim od Rinaldija sa kožnim kajšem, to si snimao prošle godine od zmije, sivo, plava boja, a naočali su ekste, crne sa 8 šarafa drže sivi metalni deo. A ide miris, ide sivo, sivo crni miris iz Toronta, zove se Sung, lila boje.
Miris je lila polje. A znaš kakav je miris? Kao kurozu celorana. To sam specijalno doli iz Kanade dobio. Lila boje. To baš uz tu kombinaciju, znaš? To je prosto neverovatno što pišeš. Molim? Ti si enciklopedija. Pa ne, pa... Pa to volimo, znaš šta? Pa to volimo. Pa Perica i ja i to volimo. Perica i sad ima najlepšu jaknu u Suboti. Perica ima Lamata jaknu. Kod Tomas Šantala 2000 maraka mu jakna. A ja imam švajcarske, ovu avijatičarsku jaknu. Ja imam oranž, smeđe tonove sa jaknom, a Perica ide na zeleno-plave tonove, znaš šta? Bos pantalone, sauro cipele, znači zeleno-plavo, a ja idem, znači brown, oranž, plavo, sve je oranž, smeđe tako i marama je kao zlato, prljavo žuta, znaš, čak i naočare su druge, znaš. Ide naočare da se dobije harmonija. Ako nema harmonije, gubiš se, ko da si provaljan, ko da ne postojiš. Znaš, sve mora da... Ne možeš jedna stvar da... Ne možeš jedna stvar da bude dobra. Pa, mislim... Ništa. Pa, šta? Hvala ti, ovo je bilo baš onako eksplozija informacija o modi 60 i 70. Hajde, šta da ti kažem, a Kornelijani od dela, kad raspiznim sa Bos kravatom ili Valentino kravatom, razumeš se, sa salonkama Moresi, ima prodavnicu u Njujorku i Milanu, $500 su, gospodin gradonačelnik u Njujorku samo ima, pa mislim, znaš šta, pa ja imam, jebeš, znaš šta, uz Kiton. Kiton je jedan brend pored Briona, pored Zenje, najskupi na svetu. Svileno. A znaš kako je odio boja antracita? Znači ide vanla košlja koji Perica i ja imamo sa iglama. To su krajevske, belgijske košlje. Kad smo išli, imali smo kuću u Rovinju, $300 staju. Vanla belgijske. To samo Perica i ja imamo sa iglama. Razumeš me? Znači, svileno odelo, maramica u obliku ovaj... U obliku, no, kako se zove, sad sam teo reći, u obliku, ne, korala, u obliku školjke. To moraš specijalno namestiti. Čepni sat kartije i normalno cvet, što prim časa, mafijaši su nosili gardenje, to je saksijsko cveće. Jesi gledao treći deo kuma, George Hamiltona, cveće, dvoredno odelo, sve, pa to su detalji, znaš da je Shimbui. Japanska filozofija kaže, prefinjenost je u detaljima. Da bi bio prefinjen, moraš da imaš ukus, sluh i osjećaj. Kad se to sve nadoveže, dobija se ta fina crta, taj sens prefinjenost. Pa to troje ljudi nema u Subotici. A znaš šta ti rekla Vivian Westwood? Molim? Poznata engleska... Kreatorka. Stil. Stil je ređi nego inteligencija. Ukus. Rekla da sti. Ukus je ređi od inteligencije. Pa možeš biti, ali nemaš ukusa. Moraš na sve paziti. Bili bio primjer, do perfekcije treba da radiš. Sve, kao i naš kafe. Pa video se. Do perfekcije. Znaš kako, kakav je kafe, takvi su gazde. Kakve su gazde, takav je kafe. Evo video si naš kafe, takvi smo mi. Pokojni Karlo, pokojni Karlo, Perica i Andrija. A ti znaš, Karlo je uvek bio koji žurnal. Pa ne možeš, mislim, pa mi smo... Nisam izdvajao, to vidio se ga sa 2 km. Pa genetika nam je taka jebežda, pa ne možeš ti... Kad to čovek voli, kad ovo voliš i znaš, to je onda prava formula za ovo. Ne možeš znati da ne voliš, ili obrnuto, ali ako ovo znaš i voliš, ja i Perica bilo gdje smo putu, a mi nas garderoba. Samo garderoba, buti se samo. Tražao sam šalim, cipele kupio. Perici sam kupio, uz džins, Perica ima strašnu kombinaciju u džins. Kupio sam Tommy Hilfigera, ovaj teleća napa, 180 evra. Bile cipele. Strašne sam mu cipele kupio. Meni sam kupio lakovane, znaš, pošto ja malo volim šal, i Perica to voli. Imaju sedef od one školjke u cipelama. Znaš šta, to je siva kombinacija. Sivo sedeliste. Recimo u Kornelijanije, to je sve smelje, to je boje badema od delo, recimo kombinuješ, ali i miris mora to biti. Znači, ili ide žil,
to naveče ili od Christian Diora, poznata francuska modna kuća, ili i ovaj ide ovaj Louis Hermes, poznata francuska Bellamy kompozicija, ali za prepodne ide jedan osvežavajući miric Chevignon, koji je kutija smeđe boje. Znači sve mora, čak i mirisi da su u tom, u toj boji. Ne može sad ti nešto tu, barem kod nas, kod Perice i mene. Sve mora da je u kom. Mora sve da je... Da je... E onda je u redu. Onda je sve u redu. To je redkost. To je sigurno redkost. Molim, to je sigurno redkost. Evo, evo, sad, sad to je redkost. Ispričali, to je redkost. To može biti dvoje ljudi da... Pa to ne možeš ti, pa mislim to... Ovo što pričamo. Niko ne može. Ne, možeš da nas pričaš o drugim stvarima. Dobio sam od prijatelja, ovaj iz Švedske, bio u Londonu. Jebi ga, imam 10 godina crvene cipele. Pa je Granello firma. Pa znam, kombinacija je roza crveno sa belim. Košulja sa flamingosima, crveni šal. Glavna boja od kreatora italijanskog je crvena, Valentino šal, košuja, bele pantalone, René Razar, onda ide crveni kajš od Luciano Sobranja, njegov kompozicija solo se zove kajš, ide Granello cipele, crvene. Pa idi, pa mislim. Za veče imam silhuete naočare sa američkim Johnson staklima bez dioptrije, a preko dana ide Ray-Ban sa kožom bordo, sa baušlom staklima. Može. Sa Narkovićom ću ti pričati, ja to neću da pričam, to ćeš videti. To ide u skapri kombinaciju i sivo, neću to da ti kažem, vidjet ćeš kakva mi je. Jo, sljedeći put vas fotografišem kad bude to tako kombinacija. Pa, kazao sam ja i Perici, jednom Perica se malo, jer ne možemo se sad oterati 30 stepenije. Da. Znaš, nije vreme za to. Ti ćeš nas uvatiti. Tako je. Da, oterat ćemo se. Ali stvarno se, i onda nas baci na jutru. Tako je. Znaš, ali to oterane. Bilo mu napisat legende grada Subotice. Da, tako je, tako je. A Perica će isto jednu kombinaciju. Ne boj se, vidi se. Ja ću jednom belo i možda svi, jednom ću ti ubaciti roza sako iz Londona. Dogovoreno. Sa jednom žoržet maramicom. Znaš šta je žoržet? To je hrapava svila. Znaš šta? Hrapava svila ide... Vidjet ćeš kombinaciju kakva je, znaš šta? Pa vidjet ćeš, mislim... Dobro. To je... Znaš da znamo. Pa ne, mislim... Nemo vidjet... A ovo kad... Samo možeš napisat legende grada Subotice. Tako je. Okej. Hvala vam za danas. Hvala vam za ovo. Tako, ja u redu diskusija. Vidjet ćeš. Sviđa ti se. Odlični ste. Ne, pa ti znaš da ja... Mi imamo diskusiju.